Ono što, zbog čega smo mi vas najviše i pozvali, jeste napokon tačan datum kada počinje fabrika da radi, ulaze prvi radnici, a to je 18. decembar. To smo prve nedelje tako izračunali da imamo neke male sitnice što bi trebalo da se završu, jer kotlarnica još nam nije počelo pogon. Mi ne možemo pre kotlarnice da počnemo da radimo, jer treba se ugreje hala cela. A verovatno do 18. najvjere do 20. ćemo da počnemo. Početi da radi da, fabrika. Da treniramo, upravo da počnemo da obučujemo na radnike. U fabrici već 2-3 meseca unazad radi 12-13 radnika koji su nekada radili u bivšem Exportexu. To su da li ste zadovoljni tim radnicima? Da. Ima ih kod 10 njih. Upravo 6 ima majstori što su bili u stari Exportex. Ima 3 električara plus što su radili. To znači oko 10 radnika ima što su radili stvarno u Exportex i imaju iskustvo. A ja sam zadovoljno od njih što radu sad. Dvojica su bili, oni su već sami izašli, a za ove druge sam zadovoljan. Dakle, da se razumemo, fabrika, odnosno radnici počinju da rade 18. Da, najkasnije da, 20. Da. Decembra ove godine, a gospodin Vučić, pa doći će do nove godine. Pa planirali smo 25. tako da može dođe, ukoliko bude slobodan gospodin Vučić.